Naredio me da kleknem na koljena. Ja sam kleknuo. Zapalio je, prosuo je benzin, zapalio, izvadio je neke one medicinske picete, počeo je da grije. Postala je jasna naredba da se zatvornici u bilo kojem slučaju, da li se radi o prebijanju na smrt ili prebijanju samo tako, da se ne smije udarati u glavu, da se ne vide ožiljci po glavu, znači da se ne vide modrice ili nešto. Naredio me da zinem, ja sam zinuo, ispazio sam jezik, on je počeo da prži, doživljavao sam strahovite bolove, pržio je jezik, tako da mi je kasnije bio kao stano štilja. Šepa Gotovac je bio tučen u dva navrata, prvo je tu već izveden i tučen je dosta dugo. Čuli smo krike za pomaganja i vraćanje. Da bi, ja mislim, sljedeću večer, sav onako izubijan, ponovo bio prozvan. Ja sam prozvao tu osobu tam da izađe iz hangara. Izveli smo je i nas, pet, ja mislim da je bilo, što je udarao tu osobu nogama, neko udarao puškom. Oni su ga, ili se možda meni činilo da ga tuku čitavu vječnost. I u jednom trenutku je, mislim da je Zenga rekao nešto kao pusti ga meni. S vrlo kratkog vremena čuli smo da više, se čuju samo u stvari udarci po tijelu, da nema više nikakvog ni otpora, ni zapomaganja, ni jaukanja. Nema više ništa.